Ćao ekipo, dobrodošli u najnoviji klip. Ljudi, kolonija mapa, znači pravo ludilo na kolonija mapi. Mnogo stvari za rad, jednostavno danas trebamo da završimo ovu njivu. To smo krenuli u live streamu koji je prošao dosta onako loše. Jednostavno, internet je pravio probleme, znate svi ko je bio na streamu, videli ste kako je to izgledalo. Ne znam, ovih dana stvarno me zezuju oko interneta i jebi ga, znam da će dosta vas ono da kaže e, fiksi, reši to što pre, ovo ono, ja se trudim, ali nije sve do mene, razumete, i prosto jebi ga, šta se dešava, to je neko stanje, jednostavno šta da vam kažem, bukvalno sada i sami znate da, jednostavno ne ide live stream i da dok se to ne reši ne mogu da kvalitetno streamujem. Nije mi cilj da stream bude loš, kako bi ja samo streamovao, da streamuj pa iako je loše, znači to mi nije cilj i prosto neću da se zamaram oko toga, jednostavno ja sam zvao, sve sam to odradio što treba, jednostavno moraju oni da reše problem i to je to. Znam da ću dobiti veliku podršku od vas, ali eto, šta je tu je, jednostavno ne mogu protiv toga i ne mogu sam da rešim problem. Da je recimo do računara ili tako nešto, ja sam rešavao sam napajanje u roku jednog dana, dva, i bukvalno desi se drugo napajanje ili treće napajanje već od računara, tako da to je dosta sjebano, ali dobro, sve u svemu, bitno je da se roka farmenzi, igramo na kolonija mapi, idemo da praznimo nivu, dosta dobar kombajnenz. Ovdje bi ja napravio neku prečicu, jebote život, zakačio sam novu prikolicu, ne, brate mili, strašno. Ne znam da li da uzmem još jednu prikolicu ili da idem sa ovom pa da bale prodajem, jednostavno bale mi nisu više potrebne, sad ne znam šta ćemo sa njima, ja bi to prodao. Ne radi mi ovaj trigger za slamu, tako je mapa odrađena, tako da kod životinja ne uspevam da ostavim slamu, tako da nije mi ni potrebna. Izašla je ta neka nova verzija kolonije, ja sam to updateovao, ali i dalje ne mogu da odradim to kako valja i iz tog razloga bukvalno ne sviđa mi se. Jedina neka zamjerka bi to bilo, ne znam zašto se to dešava. Pišite u komentarima da li je isto kod vas, ja ne mogu da stavim slamu. Možda je zato što nisam otpočeo novi save, ali probao sam da otvorim novi i da isto uradim, ali to se nije desilo, jednostavno jebi ga Ajmo da ispraznimo, evo ga, znači treba da se odradi ova njiva do kraja i da se vidi posle šta treba još da se radi. Opala. Ovdje još dva puta možda, jednom na dole i jednom na gori i to je to. Zbog toga mi se negde i najviše sviđa ova njiva, zato što je onako izdužena, a dosta uska, tako da mnogo brzo se odradi posao, nema puno zamaranja i radi se samo lagano. Tako da ekipo, ajmo da odradimo ovu njivu i da vidimo dalje što imamo. Naravno, eto, pišite neke vaše predloge, neke savete i šta ja znam u komentarima, tako da meni to puno znači, a eto, vama je to neka sekunda da napišete neki predlog. Tako da, eto. Ovdje je baš teško izlazi njiva, znači baš je onako brdovita njiva, ali uspevamo nekako da završimo njivu kao što vidite, ali dobro, na 95%, znači evo sad ćemo na stotku, mislim da trebat ćemo da odvezemo pa da se vratimo opet.
Ali dobro, šta je tu je, odradit ćemo ovaj, ovu njivu i da to bude kako valja. Kada već nismo uspjeli u live streamu, dajte to sada da odradimo, razumete. Ovaj, ima dosta toga, sad ne znam da li je ovdje pametno da se odradi u malim balama ili rolo bale, ali ne znam, ono, ajde da vidimo, ne znam nija, da razmislimo, ovaj. Možda da uzmem još jedan traktor, nemam pojma, ono, realno imamo Ursusa C360, imamo onog velikog dajca, ovog P33, i ne znam, ono, vidjet ćemo, možda se uzme uskoro još koji traktor, a vi pišite u komentarima koji traktor da kupim, znači, ovaj, koji bi vi volili traktor da vidite. Ubacio sam jedan nov, u stvari to su više traktora u jednom. Samo da vidimo, da vidimo, evo ga, to je ovaj. Sad vi njega možete bukvalno da napravite na bezbroj traktora, ne znam, u stvari nije bezbroj, ali više traktora, ovaj, ne znam, imate tu da menjate svašta nešto. Ovaj, tako da ne izgleda loše, može volan da se menja, ova napred instrument, tabla i svašta nešto. Tako da ne znam, vidjet ćemo koji da uzmemo. Možda će to biti i 558, nemam pojma, ono, bukvalno ovdje osmice čak i nemam. Tako da morat ću osmicu da ubacim na save, možda čak osmicu uzmem ili tako neki traktor. Ne treba mi nešto veliko, zato što već imam dajca. A i neću puno para da potrošim, tako da vodit ćemo računa i o tome. Ajmo sada da ovaj, napunimo naš silos, to jest da odvezemo na farmu našu pšenicu. Znači sad ćemo ovdje negdje da se provučemo, ovako. Tako, bravo Roki. To... I ovdje mi imamo da radimo, znači ova njiva desno i to je naša isto, znači tu treba da se radi. Imamo dosta posla na koloniji, šteta što ne mogu da streamujem, znači bilo bi ludilo ovdje na koloniji. Bilo bi dosta posla, jednostavno mnogo dobra mapa. I svaka preporuka za koloniju, inače imamo dosta ovih prasića. Znači, ako nekome treba prasići, znači, prasiće prodajemo, znači, nemate tu brige, bukvalno, ovaj. Ajmo, znači, ako vam treba, vi se javite slobodno. Dobro. Opa, idemo opet. Znači idemo sada da ovaj opet napunimo prikolicu, to jest onoliko koliko ima. Idemo, gas! Dobro, evo ga istovar, znači sad ćemo da istovarimo ovaj iz kombajna. Idemo dalje da krenemo, da se odradi njiva. Znači tu ćemo da odradimo sve. Lopimo. U stvari nisam ni trebao to da radim, zato što dole na kraju opet trebam da praznim i bukvalno isto mi je. Tako da, dobro će ovo da bude. Dosta sam uzeo sa ove njive. Nije onako strašno. Uh,
Dobro, evo, sada smo završili, samo da uzmemo traktor i da ispraznimo i ova njiva je gotova. Tako da, ono, biće veselo, bukvalno. Pa dodaj gasa, dodaj gasa. Dodaj. Nije puno teška ova prikolica, zato i može nekako da vuče ova 5.3.3. I zbog toga mi se najviše sviđa ova prikolica, mada i ovako po izgledu je dosta lepa. Tako da, sve petice. E, ajmo sad. Ovako. Evo ga. Ajmo da odvezemo do farme. Neću još uvijek da prodajem, nije mi potrebno, imam dosta para, 460.000 imamo, nije potrebno prosto da prodajem, tako da idemo na farmu ovo da iskipamo, tako da ekipo, samo gas. Op, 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 stigli smo. Ajmo sada tu da se iskipa nekako. Opa. Opa. Eto. Bravo. Stavit ćemo prikolicu tamo gdje je bila. Znači, primetio sam da dosta vas upravo želi da ja uvek spakujem ono što upotrebim, to jest da vratim na svoje mesto. Tako da to jeste dosta lepo i dosta je to nekako i zanimljivo, to je jebiga potpun doživljaj, ono kako da kažem, ne znam, nije u stvari. Znate šta, uzet ćemo sada jednu balirku. I to uzet ćemo sa ovim... ovo je nešto zanimljivo, ovo se kači na... sad ću vam pokažem... na ovu se kači. I dosta je zanimljivo, boga mi. Ne znam da li da probam ovu ili da to radim sa sipama, balirkom. Mislim da je možda sipama lakša za ovako neke manje traktore. Ja to neću da pokušam sa 5.3.3 zato što to će biti, ja mislim, mnogo loše. Uzet ćemo 5.7.7 i idemo do šopa da uzmemo balirku. Evo nas u šopu, tu je kao nova sipma, znači sad ćemo da je probamo, ja mislim da bi to trebalo da bude sve 5. Odradit ćemo njivu, kao što vidite pada mrak, tako da imat ćemo vremena, imamo i radna svjetla nazad, tako da to je dosta fino. Odradit ćemo cijelu njivu ako možemo i mislim da bi to bilo sve super. Samo da vidimo, nismo riješili njivu, to sam zaboravio, znači sad ćemo mi nju da riješimo. Opa, opet sam seo u traktor. Evo je. Sad ćemo mi nju da riješimo. Idemo da je parkiramo. Mislim da mogu vamo prečicom. Sad ćemo mi to da probamo, malo da pogazimo komši i kukuruz. Mislim malo ono da ga oborimo, u stvari ne, ajde možemo i ovako da gazimo. Tako. Very nice. Čekaj da vidimo da li možemo, možemo. Ovdje je posijeno, malo ćemo da zgazimo. E, tako, tu ćemo da se spustimo. Tu nam je najbliže. Pa jebi ga, ono, komšija malo neka se naljuti, šta da radim ja. Šta je, tu je. Opa, ajmo sad da zaobiđemo. Tako, op, evo ga. Bravo. Sad
samo sam jedno zaboravio, ostala je ona priholica za header tamo, ali dobro, nije ni bitno. Šta je, tu je sad, jebiga. Priholica za header ostala. Bravo, fiksi debilo. Zaboravio si. E dobro, šta da radim, šta da radim, žurio si. Mnogo žurim u posljednje vreme. Ok, isključimo svetla, isključimo motor i prelazimo na 577 da vidimo tu što se dešava. Ajmo da vidimo X. Ajmo sad otkači pa zakači, tako. Ne, ajmo sad da probamo. Ok, ide to super, bar za sada, mada za sada je ravna njiva, vidjet ćemo kada budemo išli na drugu stranu, to jest kada budemo od ozdo na gore išli. To će biti malo sjebano iz razloga što ipak je veće opterećenje motora. Biće ovdje dosta bala, tako da u komentarima pišite kako da odradimo ove bale, znači to me isto zanima. Da li hoćete u tehnostrojku zelenu da to bacamo, ona nema autoload, ali može da se naređa na nju. Ili da odradimo autoload, mada to kada bi odradio na tehnostrojku, to bi bio baš onako dobar izazov, recimo. Zato što treba da se sve lepo složi, da sve lepo izgleda, tako da ne znam, eto, pišite ako želite, pa možda ja to nekako iskupim vremena, jednostavno, tu treba i živaca, boga mi. Znači, tu je ređanje, ono, baš zahtevno, tako da, ne znam, ono, pišite pa vidjet ćemo, prosto, ne znam, ono, nisam pametan. Ok, ajmo ovo da se odradi na gas i samo gas. A mnogo, mnogo bala ima, znači, ludilo. Ja mislim da ovo ne bi bilo pametno tehnostrojkom da se radi, zato što ima mnogo bala. Mnogo, ali ajde vidjet ćemo nešto da smislimo, pojma nema. Da sam uzeo onu veću, bilo bi manje bala, ali bi svaka bala bila mnogo teža. I nekako to mi je bez veze, mislim da je ova sipuma bolje odrađena, mada i rađena je za manje traktore realno nego ona druga, tako da ne znam, ono, nisam pametan, možda ćemo čak da probamo i onu drugu, pa da vidimo, ne znam, nisam pametan. Nisam pametan što se toga tiče, znači ne znam koju da odaberem, ali mislim da je ovo ok za sada. Ako baš nešto, onaj, promenit ćemo, nije nikakav problem. Imamo pare. Bitno je da para ne fali, znači imamo pare i tu je sve fair i full. Opa, malo se sad ove bale sjebale ovdje na kraju. Sad ćemo vidjeti šta će tu da se desi. Dobro, izletela je, fino, dobro. E vidite, sada je zeznuto, znači sada je zeznuto i mislim da će čak 577 da počne onako da se ukopava. Ali ajde vidjet ćemo, možda će i ovo da uspe da odradi. Ne znam, ono, realno ne znam. Moguće je svašta. Bravo. Za sada je bravo, a za dalje vidjet ćemo, ne znam da li će novo brdo da uspe da izvuče sitmu. Ipak je to veliko opterećenje za motor, vidite i sami da je motor na 99%, slip je na 5 do 10%, što je odlično za sada, ali evo, penje se na 20% slip, ali je već negdje tu oko 20%, 30%, znači vidite da ima poteškoća oko klizanja i sve to, onaj, dosta, dosta zajebana stvar. Op, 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 izlazimo, dobro je, može ovo da odradi 577P, tako da ekipo, hajmo da stučemo ovu njivu do kraja, znači da se odradi kako to treba jednostavno. Ako nekome trebaju bale, javite se u komentarima da vam prodam jednostavno. Ali naravno, ko najbolje plati, razumeš? Jebe ga, šta ti kažem? Znači, ko najbolje plati, njemu bala. Tako da, eto, tako ćemo neki postić da sklopimo nešto, kao neki čepovi, razumeš. Imaće tu bala. Morat će ovdje autoload, verovatno.
ali možemo već, ne znam, ono, možemo da probamo i jednu prikolicu da bude bez autolada, to jest da naređamo na tehnostrojku, ne znam, ono, realno, nemam pojma, svašta je moguće. Meni je čak zanimljivo da možda i ređam malo na tehnostrojku, tako da možda i to odradim. Jebe ga, ono. Ali najbolje bi bilo kada bi sve bilo odrađeno u streamu. Jednostavno, znam da najviše volite te live streamove, ali jebi ga kada se to tako desi da internet nije u redu i da već duže vreme ne mogu da utičem na to, jebi ga, ono. Šta je tu je? Promenit će se i to vremenom. Imamo još par puta da prođemo, tako da ovo je easy, ekipo, easy peasy, peasy skrizy mizy, pazite jaja. Ko bude pogodio koliko ima ovde bala, dobija moj kanal na poklon, haha, ili dobija pozdrav u klipu, haha, nema šanse da pogodite. Pišite u komentarima koliko ovdje bala ima, ali nema šanse da pogodite, znači nema teorije, previše bala ima, ali dobro, možda neko slučajno onako ubode, tako da pokušajte u komentarima da pišete. Mislim da ovdje je najpametnije da radi autolad, ali može par tura da se odrade sa tehnostrojkom, ili da se odradi par bala, jednostavno dok se ja ne, ono, iznerviram, ili dok ne popizdim zbog ovih bala i ređanja i svega toga, tako da, ne znam, ono, pišite u komentarima, ne znam šta da vam kažem, prosto. Da, 577P, Živićev, mnogo dobar, meni sviđa, malo ljudi koristi ovaj traktor, ne znam zašto, ali dosta je lep. Živić je to odradio za 19-icu, SIP mu imate na LS novinki, tako da samo treba da ukucate i vaša je ova lirka. Dobro, okej, imamo puno bala, to je ono, neminovno, sve bale idu na prodaju, zato što kolonija, bar kod mere, ne funkcioniše kako treba i životinjama slamu ne mogu da postavim. Sa najnovim update-om to nije izvodljivo, prosto on je napisao da je rešio problem, ali ja taj problem nisam video da je rešen, jednostavno nemoguće da stavim slamu kod životinja. Malo me to nervira i onako, ali ne znam, ja bi potrošio negde ovu slamu, ne bi je prodavao, zato što imam, realno ne može ni da se zaradi od ove slame, ali može da se iskoristi recimo za životinje. Što u slučaju ovom trenutnom ja ne mogu da uradim, razumete, tako da, ne znam, eto, napišite u komentarima i ne znam, eto, prosto moram da prodam, osim ako umeđu vremenu nekako to ne rešim, ali ne znam šta, ne znam kako bi uspeo uopšte da rešim to. To je sjebano malo, ali šta je tu je. Ajmo da završimo do kraja, znači baliranjac veliki na veliko, znači puno bala, puno svega svačega, znači ludilo mozga. Gas. Ovako kako čovek gleda, jednostavno ja bih rekao da ovdje ima 10.000 bala, ono. Bukvalno padne ti mrak na oči kada vidiš koliko bala ima, ali eto, možda neko baš pogodi, to me baš zanima. Kada budem radio auto loadom, ja ću bukvalno da vidim koliko ima bala i eto, na taj način zaključit ćemo ko je pogodio, ko nije. Brate, koliko bala ima, sad me nervira malo što je mrak, pa se baš ne vidi najbolje, ali ajde, možemo i to da malo, tako, i čekaj ovo da vidimo, okej, ću malo vreme da se promeni,
stvari znam kako ću to najbrže da odradim. E, tako, stavit ćemo za jedno 10 sati. Ma ja, brate, nema sprnje. Op, op, op. Može još par sati, ne može, fuck. Dobro, ne, sad je već malo bolje. Biće još bolje, ali samo treba da prođe vreme. Trebao sam još na 12 da stavim, recimo, pa da bude do 8 sati, da može da se mota vreme. Ovaj, tako da je to dosta, dosta dobro. Evo ga. Mnogo bala, znači ludilo koliko bala ovdje ima, ljudi. Znači, ludilo pravo. Strašno. Ali, istinito. Ovaj, ostalo nam je ovdje. E, možemo ovaj header da povučemo, stavit ćemo ga iza na balirku da ga zakačimo. Mislim da možemo tako da ga povučemo tamo do farme. Da ne idem 10 puta jednostavno. A ne znam, ja mislim da ima 10.000 bala, tako da... Jebi ga ono, što da vam kažem. E, tako. Malo sam je na tastaturu, evo sad ćemo tu mi na volan. Evo ga, e, super, može header ovako. Samo što ja sad ne mogu da skrenem. To je sad. Eee, sranje. Ajde. Aha, dobro. A, čekaj. Otkačio sam ovo. Zašto sad ne mogu da zakačim? Ajde, seri. Kako sad neće da se zakači? Kako nećeš? Tako. Bravo, Roki. Nema sprdnje, ekipo. Dovršili smo posao. Idemo da vratimo sve ovo na farmu. Ne znam, vi gađajte u komentarima. Možda neko i pogodi. Ali ne bi ja rekao da će bilo ko da pogodi koliko ovdje bala ima. Tako da, ajde, smanjit ćemo vreme, sada je okej vreme, real time, i nice, nice, ekipo. Evo, ovaj prikolicu za header vučemo, što i nije toliko loše, ljudi, ja se ovoga nisam setio, ali vi svaki put, bukvalno, kada krenete da, kako se zove, kada krenete na vršu kada krenete, bukvalno treba vam i balirka. Tako da ovo možete ovako da odradite ako vam je već nezgodno na kombajn, mislim da može ovako, ono, veoma lagano da se odradi. Čekaj, da vidimo da je to da stajim sad. E, stavit ćemo ovdje. A da, šta me briga. Stavit ćemo tu kod komšije u njivu. Op, op, op. Da će tamo. Kuci pošao, kuci krenuo. Bam, opa, čekaj. Opa, evo ga. Samo da parkiramo sad i bukvalno smo odradili. Opa. Tu. Sada se ubaci unutra. Jauč. Gle, bože, bože, bože. Dobro. Ovdje smo odradili posao, znači, ali imamo još mnogo toga da radimo. Tako da vidimo se u nekoj od narednih epizoda. Gle, ovo sad kako sam ga parkirao ovdje. Bože, ne mogu da izađem iz traktora. Udario sam vratima ovdje u zid, ne mogu da izađem, strašno. Ovaj. Okej, to je bilo to, lajkujte, subscribeujte se, šerujte drugarima video i eto, veliki pozdrav od ovog ovdje malog crnog belog prašćeta mog, znači, veliki pozdrav i od mene. Ćao!